Božićna škola sportova se završila, raspust je završen, ali ono obećanje da ćemo nastaviti sa tom Božićnom školom skijanja kada bude snega na Plinarskom donu, evo to se realizuje. Sutra i preko sutra, znači to je treći i četvrti, imaćemo organizovani polazak, bus je već i dogovoren, u 10 sati ispred hale Kej polazi bus. Naravno ovo je, kažem, za decu početnike, da odmah to razgraničimo. Nemamo dovoljno snega, da kažem, za neke ozbiljnije skijaše, pa molim da dođu deca koje eto žele da nauče te prve korake u skijanju, osnove skijanja. Instruktori će ih čekati ispred hale Kej, kao i bus. Polazak je u 10 časova i nakon završetka negde oko 14 sati sledi povratak nazad. Naravno, mi ćemo gledati da i narednog vikenda, ukoliko vremenski uslovi dozvole, kažem, nisu nam išli na ruku ovih dana, da eto, nastavimo sa tom Božićnom školom i da deca imaju mogućnost da se upoznaju sa ovim sportom. Kao jedna napomena, eto da kažem, da su deca u obavezi da obezbede svoju opremu, skijašku opremu, eto da ponesu sa sobom nešto za hranu kako bi u tim prepodnevnim časima dok budu na Planinarskom domu, eto i za to vreme pauze, mogli nešto, eto kažem, da se zaslade. Još jednom ih pozivam da iskoriste, vremenski uslovi su takvi kakvi su, ali eto, smogli smo snage da organizujemo i tu Božićnu školu skijanja.